Pobednik takmičenja zvezde Granda Mirza Selimović večera se otkazao koncert u Hrvatskoj zbog smrtono, smrtnog slučaja u porodici. Naime, Mirzina baka Faketa preminula je u 84. godini. U znak velike žalosti i tuge pevač je postavio crnu belu fotografiju i emotivnim rečima prosio se od svoje nane kako ju je zvao. Ode duša moja najdraža, samo je nebo dom, tu će se vratiti, tamo se nećemo nikada rastati, napisao je mir za fanovi širom sveti, dalje mu iskazuje iskreno saučešće putem društvenih mreža.